Sledeći klip prikazao je Milana Jankovića Čorbu, koji sa Teodorom komentariše odnos sa Majom Marinković i kako on kaže blam koji je doživeo sa njom. To ti je tako kada razmišljaš donjom glavom, ali me je ona posle izdala, zaključio je on. Najviše mi je zaparala uši rečenica da je razmišljao donjom glavom. Od Tare nije dobio to, pa se isto ponašao prema njoj, rekla je Maja. Nije tačno, on je meni rekao da mu nije problem da me čeka i 6-7 meseci. Posle je shvatio da naš odnos nije vredan čekanja, komentarisala je Tara. On pokušava sada da se opere od cele te priče. To ne znači da meni nije bilo teško kada sam videla taj klip, jer nikada moj s ovde nije bio tako brutalan. On je u startu znao u šta se upušta i kako će ići. Janjuševa i moja priča nije bila neprimećena, nastavljala je Maja. Ja se kajem i delima, trebao sam da stanem, da malo vodim računa, a ne da idem glavom kroz zid, rekao je Čorba.